Kako će izgledati dijalog vlasti i opozicije? Ko bi trebalo da posreduje, a ko da učestvuje? Mogu li političari u našoj zemlji da sednu za isti sto bez stranaca između njih? O tome razgovaramo ovog jutra sa predsjednikom Spasa Aleksandrom Šapićem i predsjednikom DSS-a Milošem Jovanovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobar dan. Dobro jutro, šta god. Dobar dan, nek bude. Samo da kažem gledalcima da imamo pitanje za njih u ovom delu naše emisije. Dakle, da li bi dijalog vlasti i opozicije trebalo da se odvija bez posredovanja stranaca? To je pitanje koje vam postavljamo ovoga jutra. Opcija 1 je da, opcija 2 ne. Evo, dakle, najpre da pitam vas, da li ste vi videli ovo što se dogodilo na Zlatiboru, dakle susret predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Milana Stamatovića, koji je opozicioni političar, kao početak dijaloga, kako je to rekao gospodin Stamatović pre dva dana? Iskreno nisam. Video sam to kao promociju jednog dobrog projekta koji se desi u Srbiji, na kojem želim da čestitam i gospodinu Stamatoviću i svima onima koji su učestvovali da se on ostvari. To je jedna dobra stvar, velika stvar. Mislim da je negde i obaveza predsjednika države da takve stvari podrži. On je to uradio i nisam ja tamo vidio puno nekog tog prostora za te političke teme. A sad, tema razgovora vlasti i opozicije, ona je tu prisutna. Ja nemam ništa protiv nje, šta više. Znate da sam uvek bio za tu vrstu razgovora i komunikacije, ali nekako ne bih to otvaranje Zlatiborske gondole i tako jedne nekog lepog i dobrog projekta povezivao se sa tim dnevnopolitičkim temama. Vama? Je li to bio jedan dobar korak? To je početak dijaloga. Pa dobar korak, simbolika, kako god. Pa mislim, dobar korak u smislu dijaloga, ne, jer tu dijaloga nije bilo. Mislim da dijalog treba da se održava na jedan drugi način i sa vrlo konkretnim temama i konkretnim problemima koje treba rešavati. Mislim da je sasvim normalna stvar. Ja znate i sami da nikad nisam učestvovao u trovanju političke scene. Mislim da koliko god se ne slagali, ili što se mi tiče više ne slagali s onim što radi aktuelna vlast, to ne znači da ne treba da budemo principijalni, da ne priznemo kad se nešto dobro uradi. Ja nikad nisam problem da kažem ni šta je dobro, ni šta je loše. Naročito, ko što ne vidim da je problem, naprotiv, da predsjednik Republike ode u jednu od srpskih opština, da je urađen jedan infrastrukturni projekat od značaja za turizam i za tu opštinu i da sa predsjednikom te opštine koje je opozicija porazgovara, pohvali i vidi. Dakle, mislim da je to najnormalnija stvar u zemlji koja teži normalnosti, a ja mislim da svi težimo normalnosti. Jeste li promenili mišljenje o Milanu Stamatoviću u poslednje 2-3 dana, pošto vidim da jeste deo opozicije? Kažu da se on priklonio Aleksandru Vučiću, imao je i neke teže reči je primio, ali da ih ja sad ne ponavljam. Pa ja nikad nisam učestvovao ni u onom pređašnjem. Znate, on je, koliko ja sećam, ako se dobro sećam, vi me ispravite, bio i osnivač Saveza za Srbiju, Milan Stamatović. Jedan od, da. Pretpostavljam da sa te strane su došle te neke optužbe. Ja to zaista ne vidim tako. Ponavljam, čovjek je opozicija, dakle, ja ne vidim da on učestvuje u republičkoj vlasti, vlast je na lokalu. Ponavljam, ovo su sve neke normalne stvari koje bi trebalo da budu primerene jednoj normalnoj demokratskoj državi. I mislim da čak i kada ima 1000 mana, a naš sistem ima 1001 manu od medija pa nadalje, treba da radimo sve da te stvari poboljšamo. Ja mislim da ovo svakako je jedan, mislim, dobra slika. Ja ne znam ko može da kaže nešto. Sada te politikanske optužbe, ko je šta, ko je ko, ja zaista o tome ne želim da učestvujem, niti sam učestvovao, niti mislim da donosi bilo kome bilo šta. Mislim da građani ove zemlje očekuju da vide šta se radi, da li neko ima neki predlog, da li neko ima neki alternativan predlog u odnosu na ono što radi vlast, a ne da stalno slušaju ali beskrajne svađe unutar opozicije, ko s kim, ko šta, ko kako. Zaista mislim da to prosto više nije predmet interesovanja ni građana, da to samo očigledan uzak krug unutar opozicije zanima. Da, pitaću i vas, naravno, budući da je to bio vaš predlog, da se, dakle, razgovara bez posrednika, bez stranaca kao posrednika. Pitaću vas, samo da dam najpre reč gospodinu Šapiću. Dakle, Ivica Dačić jutros je rekao da će sledeće nedelje održati sastanak sa Davidom McAllisterom. Pa da li vi podržavate ovaj predlog gospodina Jovanovića da vlast i opozicija pokušaju da sednu za isti sto i pregovaraju, dogovaraju sa tim izbornim uslovima bez stranaca koji bi sedeli između njih? Ja bih stvarno voleo da je to moguće. Ja sam to rekao i na razgovorima na kojima sam bio prisutan pre godinu i nešto dana, baš pred tim strancima, da me je sramota što oni sad sede tu i što su dovedeni da budu medijatori između Srba. Čak mi je bilo i neprijatno da pričam na engleskom jeziku, pošto je krenuo razgovor na engleskom jeziku, jeli da bi nas oni razumeli. Pa mi je bilo i neprijatno što oni vode sastanak. Tad sam zamolio Maju Gojković da barem formalno ona vodi sastanak, pošto zaista je jedna apsurdna situacija. Sedim u Beogradu,
jedni preko puta drugih živimo u svojoj zemlji, u svom gradu i onda treba da dođe neko iz inostranstva da bi mogao da, da bi mi međusobno mogli da komuniciramo. Tako da se nisam libio ni tada to da kažem, slažem se, evo, podržavam predlog. A mislite li da je moguće, da li ono, pošto da li ste počeli... realan, to ja ne znam. Ne znam ni kako smo došli do toga da ne možemo da razgovaramo međusobno ukoliko tu ne dođe neko iz inostranstva. To je negde, mislim, naša sramota i što pre uspemo to da prevaziđemo. Mislim da imamo neke dugoročno veće šanse da normalizujemo jedan i društveni život u Srbiji, a i politički. Sada, ako je to u momentu neophodno, ok, bit će tu stranci, razgovarat ćemo, ali mislim da zaista ako sebe smatramo i ole ozbiljnom državom i ozbiljnim narodom, pre svega, onda moramo minimum nekog poštovanja jedni prema drugima da imamo, a to je barem razgovor koji će, znate, u kući u kojoj probleme međusobne rešava neko sa strane, nema sreće. Mislim, u toj kući nema sreće. Ja ipak doživljavam Srbiju kao našu kuću, bez obzira na različita naša politička opredeljenja i različitosti i neslaganje u mnogim stvarima, ali zvati nekog sa strane da reši naše unutrašnje probleme je jedan pokazatelj duboke podeljenosti. Mislim da svi treba da radimo na tome da se to smanji. Vi ste rekli zbog očuvanja dostojanstva. Države, da. Evo sada i gospodin Šapić rekao i upotrebio pravu reč, sramota. Sramota ga je bila što je učestvovao u sastanku gde su bili stranci. Evo, ja čak nisam ni znao to da se govorilo na engleskom jeziku. Znate, ja kad primam strane diplomate, što se, budem iskren, događa toliko često, ali u stranci radni jezik je po definiciji srpski jezik. Sve ide mi dođu ljudi koji pričaju jezike koje ja savršeno dobro pričam, opet bi pričao na srpskom jeziku jer sam domaćin. Na primjer francuski. Na primjer francuski, sam domaćin u svojoj kući. Hoću da vam kažem, nisam ni znao za taj detalj da je počeo se pričati na engleskom jeziku, to zaista jeste degradirajuće, zaista jeste sramota i jeste ponižavajuće. I ovo što smo mi rekli, nije samo naš predlog da se dijalog vodi bez stranaca, već i jato. Uslov. Dakle, ne, pa mislim uslov, nema šta mi da uslovljamo. Dobro, ali vi kažete nećete da pregovarate ako... Mi nećemo učestvovati, nećete. Naravno. Pa zato što je sramota. Upravo je sad rečeno, zaista je sramota. Ja ne bih mogao, ne samo zato što su tu neki stranci, nego i zbog činjenice, dakle, što bi se pričao možda ne samo na srpskom jeziku, već i zbog činjenice da naše probleme treba da rešavamo samo mi i da bi bilo sramota da pred tuđincima, strancima, ne znam, napadam, branim se, govorim kako kod nas stvari ne valjaju. Ja mogu ovde na vašoj televiziji da kažem da stvari ne valjaju. Mogu pred građanima Srbije... Rekli ste više puta. I više puta. Šta sve ne valja i šta bi sve trebalo menjati. Pred strancima sam, mi smo najbolji, bolji nego oni ako treba, možda bi čak i karikirao. Hoću vam kažem, to su stvari koje se ne rade, prlja veš se iz kuće i ne iznosi ako ga uopšte ima. Dakle, to je više od predloga, to je poziv vlasti. Mene moram da priznam da malo čudi vlast koja tako olako prihvata strano posredovanje. Evo sad ovo apel i gospodinu Šapiću koji očigledno delim ovde mišljenje kao delu vladajuće većine sa uticajem kakav god daje, ja ne znam, ali da utiče na to da ako dolazi do dijaloga da dođe bez stranog posredovanja, jer ja zaista nemam nikakav problem. Ali vi znate da deo opozicije nije želeo da pregovara ni uz strano posredovanje. Ali gledajte, da vam kažem nešto. Da, ja mislim na ovaj deo opozicije koji voli ili želi ili priželjkuje strano posredovanje. Ja mogu da razumijem da postoje lične popeljivosti. A zašto? Ne znam, pitaćete njih. A šta mislite vi? Zašto oni smatraju, zašto je njima potrebno to strano posredovanje? Gledajte, zaista je to pitanje za taj deo opozicije. Dobro, ali pretpostavljam da imate mišljenje. Pa ne, ja mogu da pretpostavim da tu ima mnogo i sueta i ličnih netrpeljivosti jednih prema drugima u odnosu na vlast i opoziciju i tako dalje. Ali kako bih vam rekao, to što neko nekog ne voli ili što neko ima averziju prema nekome na vlasti, ne znači da je oslobođen od odgovornosti prema svojim građanima. Naša je dužnost, makar se ne voli najviše na svetu, ja sam više puta rekao, makar se na tom dijalogu za gušu povatali, naša je dužnost zbog građana ove zemlje, zbog države u kojoj živimo, Marija, nismo mi državu dobili na tacni, nije nam niko poklonio. Ona je plod borbe više vekovne ovog naroda. I nije država od juče. Dakle, nismo mi neko pleme tamo, da ne pominjem neke kontinente, uz dužno poštovanje prema svima, pa nam sad treba strani posrednik da ne. Dakle, imate odgovornost prema građanima, prema svojoj istoriji, prema svojoj državi, a to se zove neka vrsta dostojanstva ili samopoštovanja, da koliko god ne voleli ovu vlast, sednete za sto i razgovarate o stvarima i pokušavate da nađete dogovor koji će biti najbolji za zemlju. Ja nemam problem da sednem. Ako se sećate, na prošlim pregovorima su bili prisutni, gospodine Šapić, vi mi ispravite, bili su Goran Vesić, Vladimir Đukanović, moj kolega s fakulteta, Dejan Đurđević. Ja nemam problem da sednem ni sa jednim od njih. I mislim da taj problem ne smeju da imaju, niko ne smije da ima iz opozicije tu vrstu problema. Kažem, to je pitanje odgovornosti prema sopstvenoj državi. Apelujem na vlast da se organizuje dijalog bez stranog posredovanja. Pritom, i sa ovim završavam. Ja mislim da proces sazrevanja demokratskog je samo naša stvar. I neće tu stranci pomoći.
to će biti kratkoročna pomoć, pa ćemo nekim narednim izborima ponovo uleteti u te iste probleme. Dakle, proces samosazrevanja je baš to, samosazrevanje. Naši problemi biće samo naše rešenje. Šta vi, gospodine Šapiću, mislite zbog čega deo opozicije, vi ste sada deo vladajuće većine, dakle, zbog čega deo opozicije insistira na tom stranom posredovanju? Imate li razumevanje za to? Pa, Miloš je rekao da ne zna zašto vlast nije bilo šta uradilo na tu temu. Ja koliko znam, pre nego što sam ja postao deo vladajuće većine pre ovih izbora, da je na tome insistirala opozicija na stranom. I oni su ih i pozvali zvanično, koliko se ja sećam. Tako da nisam tada, ni tad primetio da i tadašnja vlast ima problem da razgovara bez prisustva stranog faktora. Ja sad nemam tačnu informaciju da li neko ima nešto protiv, ali po mom saznanju nema ni sadašnja vlast nikakav problem da razgovara sa bilo kim bez prisustva stranaca. Stranci su zahtev jednog dela opozicije. Sada, vi ako kažete nećemo strancem, da će neko kaže, evo vidite, pa oni sad koriste to, da nam ne bi izašli u susret, razgovarali i tako dalje. Da li neko možda misli da će ti stranci na neki način da pritisnu vlast? Znate šta, ja stvarno... Dozvoli, ne znam. Prvo, koliko sam upoznao Vučića do sada, bojim se da bi vjerojatno više ostvarili kada bi sami tražili nego kada bi pozivali neke slovenačke poslanike da u njihovo ime zastupaju njihov interes. To je ovako moje onako intimno mišljenje. Ajde, nema veze, možda grešim. Tako da, ne verujem da će bilo koji stranac uspeti ovde za bilo koga iz opozicije ili, ne znam, čak i vladajuće većine da ostvari nešto više nego što bi on sam to uspeo da ostvari. Onda smo neretko imali situaciju da i ta isti deo opozicije koji pozove nekog stranca, pa onda on ne uspe u tome što je on očekivao, onda ga napadne posle. Evo ga, kaže, dogovorio se s Vučićem. Tako da, to je sada... Ja mislim da, ovde su tema da li treba razgovarati sa stranim faktorom ili ne. Nije samo to, naravno. Ili jedna od tema. Ako dođu... Razgovarat ćemo i sa njima, ali ajmo da pokušamo da u sledećoj turi razgovaramo bez njih i da jednostavno se fokusiramo na te razgovore, da vidimo u čemu je problem. Koji su to objektivno problemi oko kojih mi to ne možemo da se dogovorimo i zbog čega smo čak morali da posegnemo i za ovim medijatorima. A koji su to trenutno, evo Miloše, za vas kao predstavnika ovde opozicije? Dakle, koji su to problemi? Znamo da je dosta toga prihvaćeno pre ovih izbora koje smo imali u junu mesecu. Šta je to sada što jedan deo opozicije smatra da bi trebalo da se razdvoje predsednički i parlamentarni izbori, da ne bi trebalo da se održe opšti izbori na svim nivoima 2022. godine, da li bi to moglo da bude neki legitiman zahtev? Mislim, može bude legitiman, ali to je zahtev političkog oportunizma. Ja mogu da ga razumem, ali nije to ništa suštinski, niti princip. Ono što jeste načelna tema, jeste problem, objektivno jeste problem, to su dve stvari. Prva se tiče medijskog prisustva opozicije ili različitog mišljenja od javnog servisa pa nadalje. Dakle, uređivačke politike raznih televizija su postale takve da su prilično subjektivne. Ja znate, zakon o javnom informisanju, pa i zakon o elektronskim medijima nalaže da se građani pravovremeno i objektivno informišu, što mislim da nije slučaj u većini ovih raznih elektronskih medija. Dakle, medijski uslovi s jedne strane. S druge strane, nešto što se tiče tehničkih stvari, a to je izborni proces kao takav. Nije nikakva tajna da su građani izgubili poverenje u izborni proces, da nisu sigurni da glas koji ubaca u glasačku kutiju će se naći u onom prebrojavanju ili u čitanju rezultata na veče izbora. Hoću da kažem, dakle, od skupljanja potpisa sa notarima i prisustva ili ti dostupnosti notara, preko biračkih mesta i kontrole na biračkim mestima, preko malverizacija, preko uloge policije i pravosuđa u svim tim krivičnim delima protiv izbornog prava i tako dalje. Sve su to stvari koje moraju biti efikasnije. Prosto moramo da povratimo neku vrstu poverenja. Ne neku vrstu, nego poverenja u izborni proces. Danas je ono više nego poljuljano. Dakle, to su neka dva segmenta koja su principijelna načela i koja će služiti nezavisno od toga ko je danas vlast, ko je opozicija, kome odgovara da budu spojeni ili razvojeni izbori. Kažem, to je oportunističko pitanje, legitimno je postaviti ga, ali za mene to nije suština. Ne za mene, to objektivno nije suština. Dakle, ono što jeste važno, jeste da ljudi mogu da se informišu, da čuju različite mišljenja. A zašto je uopšte taj predlog, recimo, da se razdvoje predsjednički i parlamentarni izbori, budući da ne bi bilo prvi put da imamo opšte izbore? Mislim, predsjednički i beogradski da traže da razdvoje. I predsjednički i beogradski i predsjednički parlamentarni. Da, nekoliko je variacija na temu. Vi ste videli, mi smo dali taj predlog i apelovali na vlast i da se prosto vodi dijalog među nama, jer mislimo da je to smisleno i dostojanstveno i da je to jedini put ka nekakvom boljitku s jedne strane. S druge strane smo to predlogu dali, šta
bi trebalo da budu teme. I to su ove dve stvari, prvenstveno. Dakle, medijska slika i ove tehničke stvari koje se tiču izbornog procesa kao takvog. Ovo je, ponavljam, pitanje kontekstualno, zato što će nekom više odgovarati da se razdvoje, nekom neće, ali kažem, to je zaista nije suština i mi se nismo o tome uopšte izjašnjavali. Niti sam za, niti sam protiv, niti mislim da je to ono što je fundamentalno. Znate, mene ne zanima. Naravno da me zanima kakav će rezultat ostvariti na sljedećim izborima. I naravno da me zanima da preuzmem odgovornost za vođenje ove države jednog dana. Zato se bavim politikom i ne stidim se toga. Ali mnogo značajnije da neke temeljne stvari jednom za svakda u Srbiji. Dakle, samo još jedna stvar, izvinjavam se. Ajde, evo, još završam. Jednu stvar, stvarno. Ovo što Aleksandar Šapić govorio i kad je rekao naravno da je bolje bez stranaca. Ja samo moram da podsjetim naše gledalce danas. Mi smo u 92. godine, Marija, imali razgovor između opozicije i tadašnje vlasti Slobodana Miloševića i oni su vođeni bez bilo kakvog posredovanja stranaca. Niti iko tada tražio da posreduju stranci. Hoću vam kažem, ako je bilo moguće pre, pa koliko je, bezmalo 30 godina. Vidjet ćemo šta će reći naši gledalci. Da, vi ste rekli dobro, jeste, tačno je da traže predsjednički i beogradski, ali traže i predsjednički parlament. Da, ali čudno je da se traže da se razdvoje predsjednički i beogradski koji dolaze u redovnom roku. To je vrlo teško razdvojiti. Da, moralo bi bukvalno mjesec dana da se organizuju. Kad kažemo da dolaze u redovnom roku, znači bukvalno čak mislim da su i datumi manje od mjesec dana. Da, u redovnom roku. Mi se tražite razdvajanje nečega što dolazi u redovnom roku. Malo je apsurdno što se tiče parlamentara. Ukoliko se setimo, na primjer, da je 2012. godine Boris Tadić podneo ostavku na mjesto predsjednika ili skratio mandat, kako je to tada bilo. Pa da, to je sada druga stvar, da li neko... Upravo da bi se zajedno održali predsjednički parlament. To je sada drugo pitanje, da li neko kome to tada nije smetalo ima moralno pravo da o tome danas govori. Ali to je sad već pitanje njegovog morala, a ne sada tehnike. Ovdje sad pričamo o tehnici. Vi tražite razdvajanje beogradskih i predsjedničkih koji su se slučajno poklopili zajedno, jer je predsjednički mandat 5 godina, beogradski je 4. Znači, on se poklopio. Što se tiče parlamentarnih, ova vlada kada je pravljena, ja sam potpuno siguran da ona verovatno ovakva ne bi bila, da nije pravljena u potpuno vanrednim okolnostima. Vanrednim okolnostima na svetskom nivou jedne pandemije koju čovečanstvo ne pamti više desetina ili stotina godina. Znači, i tada je rečeno da je vlada napravljena u vanrednim okolnostima, da će biti oročena, da će imati jedan ograničen karakter. I onda mi je potpuno logično da ako se dese ti parlamentarni izbori, ako su skraćeni, ako je vlada ograničena, da se dese kada idu redovni predsjednički i beogradski izbori. Da li sam za to da budu odvojeni predsjednički i beogradski parlamentarni? Jesam, mislim da je to ispravnije, ali doći ćemo do toga prirodno. Doći ćemo do toga prirodno. Siliti sada i odvajati nešto što dolazi u svom redovnom roku, apsolutno mislim da mi nema smisla na stranu sada što onda ulazimo ponovo u neki izborni proces. A ja ću vas podsjetiti da je samo 6-7 godina unazad jedna od glavnih, ajde da kažemo, zamerki opozicije, vladajućoj stranci ili pre svega Vučiću bila, da on stalno, kaže, ide iz izbora u izbore. I to mu je način vladanja. A onda kada ne pravi izbore, onda kaže, evo ga sad ne pravi izbore. Ajde samo da se dogovorimo šta hoćemo i šta nećemo. Ja mislim da ne treba da se rukovodimo prema tome da li to odgovara Vučiću, Dačiću, Đilasu ili nekom trećem, nego ajmo napravimo jedan sistem kako država treba da funkcioniše. Ja mislim da izbori, da bi bilo dobro da recimo lokalni parlamentarni izbori nisu zajedno, ali doći ćemo do toga ukoliko u jednom momentu, znate, nekad padne lokalna vlast, padne parlamentarna vlast, predsjednički izbori imaju neku svoju dinamiku. Mislim da je to trivijalna stvar i da u momentu kada opozicija traži da se izmeri poverenje građana ponovo i ta prilika se ukazuje za godinu i po dana, sad tražiti razdvajanje nečega što je redovno, me negde dovodi u pitanje uopšte i nameru, koja je suštinska namera. Da, i sada, da li vi imate bilo kakvu ideju ko bi trebalo da učestvuje u tom dijalogu? U kom smislu ko? Ko, da. I o tome se priča. Ko bi trebalo da učestvuje? Pa valjda bi trebali da učestvuju svi oni koji žele da razgovaraju međusobno i koji imaju neke svoje predloge poboljšanja onoga što smatraju da im smeta. Ovo što je rekao Miloš, ovo je sada jedna jako diskutabilna tema, pitanje medija. Mi smo došli na svetskom nivou, ne kod nas, da je jako malo objektivnih medija. To je čak postala i legitimna stvar, da svaki medij ima svoju politiku koju zastupa. I evo, vrhunac svega je bio... Nekada su mediji, znate, kad se desi neki događaj, onda oni nakon toga njega okarakterišu da li je istinit ili lažan ili ga neko prepriča.
imali smo situaciju sa izborima u Americi i sa predsjednikom Trumpom, da u toku njegovog obraćanja oni odmah već sude da li je to istina ili laž i prekidaju program. To je novi moment u medijskom izveštavanju, ali kako vidim, to postaje trend. Meni se dešavalo ovde kod nas da gostom u medijima koji daju više prostora opoziciji, a koji meni, ja sam nekako bio upao u jednom momentu u tu rupu, nicam van. Da, jeste. Zovu meni jedini drugi. Da. Ali postavim mi pitanje. Evo, vi znate, ako od vas nisam, dva puta sam bio ovde, jednom smo radili neki intervju kad ste bili na RTS-u, ali zaista vam nikad nisam ni tražio pitanja, niti bilo šta zahtevao. Niti biste mi vi dali, ali nisam ni pokušao. Ali nisam to ni nigde drugde radio. I onda ukoliko ja pustim nekoga da mi postavi koje god želi pitanje, onda mislim da je elementarno, barem vaspitanje ili moje neko pravo, da mogu da odgovorim na njega na način na koji želim. Meni se dešavalo da ukoliko odgovor ne ide u pravcu koji se dopada čovjeku koji vodi tu emisiju ili politici koji zastupa ta televizija, on počinje me prekida. Ne dozvoljava mi da kaže. A isto tako sam gledao kada mu odgovara sagovornik i način na koji se obraća, onda po 5 minuta ide monolog, nema prekidanja nikakvog. E, to je sad pitanje tih privatnih televizija. Moram reći, ne zato što sam ovde sad na prvoj kod vas, da, iako i ovo privatna televizija, da poprilično uspevate, mislim, da zadržite koliko toliko neku objektivnost, i to je za svaku pohvalu. Ja mislim da vi treba da zovete pripadnike opozicije ovde i vlasti, a isto tako mislim da treba, prošli put ste, ja mislim, baš i rekli u programu da neke zovete, pa oni odbijaju. A to treba da kažete na početku svake emisije. Znate zašto treba da kažete? Pa zato što oni kažu da ih ne zovu. Vi treba da kažete, u današnju emisiju smo zvali tog i tog, oni odbijaju jer je uslovljavo goste i tako dalje. Oni nikada nisu to demantovali. Kad sam ja to rekla u emisiji, ja sam govorila o nekim emisijama, da, i ja moram da kažem da sam zaista zvala ovde ne samo političare, nego i novinare i analitičare, da tako kažem, sa svih strana, i da oni vrlo često odbijaju, a onda na Twitteru napišu kako ih niko nije zvao sa nacionalnom konferencijom. Ima još jedna stvar, dozvolit ćete mi još minut, pa ću pustiti Miloša onda da pričamo. Da završi Miloš onda, da. Ove, kako se zove. Ima jedna zanimljiva stvar koja je jako aktualna posljednjih par meseci. Vi sad imate te elektronske medije, televizije, da vi gostujete u jednu emisiju. Ja sad gostujem kod vas 20 minuta, evo sad ima određeni rating, ljudi gledaju, ali pitanje je koliko su koncentrisani na ceo razgovor, bace malo pogled. Nakon ove emisije, vi imate pre svega društvene mreže, portale koji imaju daleko, daleko veću posjećenost nego možda i sama gledanost u tom momentu, gde se izvlače segmenti razgovora, kako kome odgovara. Čak se seku i rečenice, stavljaju se naslovi i to se plasira kao vest. Najveći broj ljudi nije pratio sad ovaj naš razgovor ceo. Izvučene su jedne ili dve rečenice iz mog razgovora, iz njegovog govora ili vaših pitanja. To se plasira kao vest i to postaje, u to se ulože značajna sredstva po društvenim mrežama, ili se na portalima nekih medijskih kuća. Ja sam čitao nešto što apsolutno nema nikakve veze s onim što sam govorio u emisiji, da se pojavi na portalu, jer su to oni, Bože moj, tako doživjeli. I onda dolazite u situaciju da li treba da odlazite negde, zato što će to biti zloupotrebljeno. Evo, imate sada ovaj napad na Kona, da li je rekao ovo ili rekao ono. Imate konstantno izvlačenje iz konteksta gde svaka medijska kuća predstavlja ono u skladu sa politikom koju zastupa. Nažalost. E, to je sad veliko pitanje. Kako se protiv toga izboriti? Jedna Amerika nije uspela protiv toga se izboriti. Da, tako je. Hoćete vi nešto u vezi sa ovim da kažem, jer jeste ovo zaista zanimljiva tema. I pričali smo mnogo i u prethodnom periodu o tome ko se zove, ko se ne zove. Hvala vam na ovome što ste rekli za ovaj program i za ovu televiziju, jer ja se zaista trudim da kad god mogu i kad god oni to hoće, da sede zajedno, da imam ovde predstavnike i jedne i druge strane, bili to novinari koji različito misle, analitičari, političari, kako god. Izvolite. I to je normalna praksa i to je praksa koja priliči demokratskoj državi. Mislim da nije svuda tako, ovde vjerojatno jeste i svakom čast na tome. Naravno da je ova tema što tiče medija kompleksna i važna. Jeste to svetski trend da prosto imate vrlo, kako bih rekao, robove koji su iskupani u uređivačke politike, koji su jasno od Amerike, pa nadalje nije to novost, mada u ovom periodu sa društvenim mrežama to nekako eskaliralo, sve je to tačno. A ovdje ipak postoji za oktavu, za lestvicu veći problem. Dakle, činjenica da javni servis, a meni sad malo nezgodno pričam o javnom servisu ovdje, mada sam i tamo to govorio bez ikakvih problema. Jedino što da, javni servis jeste prosto to je servis svih građana i u tom smislu nije problem pričati. Aleksandar Vučić je gostovan na jutarnjem programu RTS-a kao opozicija. Ja ne pamtim kad je iko iz opozicije otišao na jutarnji program da gostuje. To su neki primjeri koji su objektivno, dakle, ništa ne izmišljam, to je zaista tako. To su stvari koje treba menjati. To je van uređivačke politike, može, izvinjam
se Pink da ima uređivačku politiku. Može nijedan da ima svoju uređivačku politiku. Pritom to mene i brine. Jer vidite, oni bi vam sada rekli, verovatno znate to, da, da u to vreme nije bilo opozicionih takozvanih medija kojih sada ima i također da je snaga Srpske napredne stranke u biračkom telu bila znatno veća nego što je to snaga bilo kojeg... Sve to stoji, koje opozicijne stranke trenutno. Stoji ovaj drugi vaš argument, ali znate, to ne znači... Nije moj, to je njihov, pa vas ja samo suočam. Koji ste vi preneli, naravno, ali to ne znači da više nećete zvati nikog iz opozicije, recimo jutarnji program RTS-a, recimo Beogradsku hroniku, dolaze Beogradski izbori u redovnom terminu, kao što je rečeno, s pravom se podsjetilo na to, treba čuti neki glas koji nije samo glas, ne znam, Gorana Vesića ili gospodina Radojičića i tako dalje. Hoću da vam kažem, to su važne stvari, a toga objektivno nema. Dakle, to nadilazi ovu priču koja nije netačna, naprotiv, o različitim uređivačkim politikama. Ja bih dodao još nešto. Kad smo kod različitih uređivačkih politika, ja vidim da to polako eskalira. Znate, vi možete da imate svoju viziju stvarnosti i da obojite nekako događaj onako kako odgovara vašoj političkoj opciji. Ali morate, a to se više ne događa u Srbiji, da, barem kad su činjenice u pitanju, objektivno izveštavate. Ne mislim sad na vas i na vašu televiziju, nego mislim i na jedne, i na drugi, i na treće, koji su onako baš to zauzeli svoje rovove i svoje busije. To ne valja. A sad da vam kažem nešto. Pitali ste me za razdvajanje izbora, pa sam ja to nekako onako... Nisam eskivirao, nemamo stav o tome. Može jedno i drugo, ništa mi ne smeta. Ali sam eskivirao, osnovno rečeno, zato što to nije tema. Da se vratimo na suštinu. Takvo ponašanje i medija ćemo svi skupo platiti. Svi mi kao građani, mi kao država, mi kao Srbi. Jer to nije, kako bih vam rekao, to nije dobra polazna osnova da pravite neku normalnu situaciju, normalnu atmosferu u društvu. Marija, a da vas podsjetim, mi smo samo do pre, ima godinu i po dana, je Borko Stefanović fizički napadnut, a nije prošlo par meseci, onda je Goran Vesić, za njim su trčali u Knez Mihajlovoj, ne znam šta da mu rade, ne znam šta je bila ideja. Jeste, čovjek je morao da beži, znači ovaj je dobio fizički napadnut, krvarila mu je glava, ovaj je morao da beži od nekakve brulje, ne rulje, grupe građana. Dobro. Ako hoćete, to može, a mislim da je to potpuno sumanuto i da to nije dobar put. Ima Srbija dovoljno protivnika, ima Srbija dovoljno problema, ima Srbija dovoljno stvari koje mora da rešava da bismo se među sobom ovde toliko delili, dotle da idemo do fizičkih obračuna. I zato ja insistiram. Jako mi je drago što je Aleksandar Šapić podsjetio kako to izgledalo, ja nisam prisustvovao o tome. Jako insistiram na činjenici da sednemo mi sami. Sad ćemo da vidimo kako su, šta su gledalci rekli. I to pokazuje našu zrelost i kažem, to je jedini put da nešto napravimo. Ljudi, niko se neće starati o Srbiji osim nas. Ja uvijek pamtim, da li je to Arik Šaron rekao, neko od Izraelaca je rekao, njihovih državnika, neko je počeo da priča o Izraelu, na što je taj, nije bio Benjamin Netanjahu, mislim da je baš bio pokojni Arik Šaron koji je rekao ne brinite se vi za Izrael, ima ko se brine u Izraelu, misleći na njih same. Neće se o Srbiji niko drugi brinuti do nas samih i zato mi je važno da to sami radimo, koliko god se volili ili ne volili u ovom trenutku. Evo, podeljeni su naši građani. Do sada, dakle, ovako, rezultati dijalog vlasti i opozicije bez posredstva stranaca, 47% da, 53% ne. Nisu podeljeni naši građani, nego su podeljeni vaši gledalci koji su poslali SMS. Dobro, jeste, upravo ste. Evo, upravo ste, prihvatam apsolutno tu intervenciju. Hvala vam što ste bili. Ipak mala većina, što čini apsolutna većina, pošto je samo pitanje bilo da i ne, je za to da naše probleme rešavamo samostalno. Dobro, da. Hvala vam na ovom razgovoru.